Samo dozvim mazati i namažem. Dovoljno ste vas dvoje mene mazali. Ili ti misliš da ja treba tebi da se pravdam u vezi Luke? Ne, ne. Samo treba sebi da objasniš šta radiš sa tim kretenom. Pričala sam sa Ivanom i mislila sam da ti predložim da ga zaposliš na mestu menadžera kompanije. Da li si ti poludala? Strahinja tebe ne može da voli, jer ja tako kažem. Alo bre, vas dvoje niste normalni. Šta je sa vama, za Boga, ne volim Strahinju, ja volim... Koga ti voliš? O, ljubičice moja, pa ko se to meni kupa? Glosam, beži napad. Slušaj, imam jedan pakleni plan. Znaš li šta će biti naša najveća tajna? Šta? Igra sudbine. Ponedeljak u 21.